Miluj, Gospodi, pomiluj. Milost Božiju, carstvo nebesko i oproštaj grehova njegovih, molimo od Hrista. Ko ti je rekao da snovi tamne nikad neću znati, jeću sam. Ne brini, ne brini, jeleni umiru sami. Umiru jeleni, odlaze ljudi, sve nas je manje koji se prepoznajemo, sve nas je manje koji se volimo. Umiru jeleni, šta raditi kada ode čovek sa dušom nežne, krhke i davno ranjene crne? Kako reći s Bogom, tom toplom, širokom i razdraganom osmehu? Kako se oprostiti od te vrcave radosti koja nas je sve opčinjavala, a u stvari je samo pokušavala da sakrije i nekako zabašuri svoj tužni pogled, svoju nežnost i ranjivost? Ja sad treba da se oprostim od tebe, Marko. Treba da ti kažem kako ti sad negde ideš i da te svi mi više nikada nećemo videti, sresti i zagrliti. Kako se to radi? Koje su to reči? Najređe bi da ti nekako pokažem koliko sam te jako voleo, jer ne znam, nisam siguran da sam ti to zaista pokazao kad je bilo vreme. I to me sada boli. Ali verujem da si ti to ipak znao i osjećao. Više od 15 godina, preko 200 puta opraštali smo se na sceni. Obojica smo plakali svaki put. Martini je plačući davao svoju tašnu Mekmarfiju, ne bi li ga umilio da ostane i ne ostavi ga. Tu tašnu si mi poklonio za moj 50. rođendan. Ja sad evo plačem. Hteo bi da ti dam tu tašnu, da te zamolim nekako da ne ideš. Znam da je uzalud, da je to nemoguće, ali verujem da ću ti je ipak jednom dati i da ćemo plakati i smejati se kao nekada. Jeleni umiru sami, kao i ranjene srne. Ali ti, Marko, ostaješ u srcima ljudi koji su imali sreće da te upoznaju. I zato će priča o kruševačkom Petru Panu
sa Crvenog krsta, dugo živjeti. Legenda o čudesnom glumcu širokog osmeha, nežnih i tužnih očiju, trajaće još dugo. Dobri moj Marko, Martini moj, putuj sa tvojim toplim osmehom, sa tvojom krhkom, nežnom i samo tebi znanom tugom. Nama ostaje da te volimo i čuvamo sećanje na tebi.